ti si nedavno, kad smo mi radili intervju, priznala da si bila ljubavnica, da si bila u vezi sa zauzetim muškarcem. Pa, šta se dešava sa tim? Jesi ti dalje sa njim u vezi ili ovaj ste... Nisam, još sam sad slobodna. Znači niste raskrstili? Sad ganjam samo razvedene. Šalim se. Mislim, ne ganjam nikog, treba mene da ganjaju i vodim se tim i neću da jurim nikog, niti za nešto. Pa ti znaš da većina muškaraca danas čeka da žena uradi prvi korak, da učini prvi korak? Ne. Dakle, ne prijaju ti takvi muškarci. Ti hoćeš muško da udari šakom od sto, da se zna ko je gazdao i ćao. Tako je, muškarac treba da bude muškarac, žena i... I to je to. Tako treba da bude. Jel ovaj teško podneo kad si ga ostavila oženjeni? Jel plakao, jel molio, jel klekao na kolena i rekao, nemoj molim te da me ostaviš, ne želim da me žena vidi ovako tužnog, već da i dođem kući zadovoljan i srećan. Ne, mislim. Posle viđanja s tobom. Prošla su ta vremena, ja to više ne želim, to, mislim, nemam ništa protiv toga ko se nađe u takvim situacijama, kome je to okej, s obzirom, kao što rekao malo pre, kakva je situacija danas, koliko je teško naći nekog za neku normalnu vezu, za brak, za opstanak, brakovi pucaju, svi gledaju neko sebe lično najviše, nemaju empatije za druge, niti se trude da neke probleme u braku reše, niti da isprave, da rade na svojim vezama, na svojim brakovima, ali to je jedan dug proces, to je ipak brak. Mislim, ne znam šta bih rekla, iskreno, situacija je dosta ovako čudna na tom emotivnom polju. Ne samo kod mene, kod dosta, i moji drugarice, moji poznanica, tako da... A samo te pitam, Nataša, što si ga ostavila? Kad si prošli put rekla da ti se mnogo dopada, da ga voliš i to, šta je bio razlog da raskineš sa njim? Zato što ja hoću da imam sutra svoju porodicu, svog muža, mislim da mi porodica bude zdrava. Aha, znači on nije želeo da se razvede od žene, ipak? Pa nisam mu je to ni tražila. Pa mislim, što nije, si onda ulazila u vezu sa njima ako si želela... Dobro, taj, ja sam da mislila da je to okej, posle mi to nije bilo okej. Ja hoću da budem trenutno slobodna, trenutno mi tako prija, tražim, čekam da me nađe neko ko je slobodan, da zasnujem neku normalnu vezu, sutra porodicu, brak, ne želim da ništa tuđe negde razaram, jer ne može to da donese dobro koliko god mi misli da to možda negde okej, ja ipak mislim da to nije okej. Bravo, Nale, bravo, svaka ti čast, hvala ti puno. Hvala ti. I naravno ispratit ćemo te nove pesme i čekamo spot. Tako je.